Dobar dan i dobrodošli u seriju Matematika u srcu. Nalazimo se u Kladovu i u današnjoj emisiji predstavit će se Teodora Tea Antić i Ana Ivić, učenice prirodno-matematičkog smera gimnazije Sveti Sava u Kladovu. One su marljive, uspešne, vole matematiku, ali vole da se druže sa svojim vršnjacima. Veliki francuski matematičar René Descartes je zapisao: "Mi nikada nećemo postati dobri matematičari, iako naučimo sve tuđe dokaze na pamet, ako naš um nije osposobljen da samostalno rešava probleme." Pa da pogledamo emisiju. Istorijat srednje škole Sveti Sava je jako vezan za istoriju hidroelektrane Đerdap u Kladovu. Naime, negde tamo početkom 60. godina počinje izgradnja elektrane. Samim tim dolazi do velikog priliva radne snage, radnika u sam gradić istočne Srbije. Ali oni ne dolaze sami, dolaze sa svojim porodicama i nameće se potreba formiranjem srednje škole, jer u samom gradu su samo postojale osnovne škole. Najbliža gimnazija je bila u Negotinu i naravno opštinske vlasti odlučuju da se formira srednja škola u Kladovu. Ove godine, znači, navršava se 54 godine postojanja ove škole, u kojoj su uglavnom učenici se školovali u dva smera gimnazije, u prirodno-matematičkom i društveno-jezičkom. I trenutno u školi imamo oko 250 učenika raspoređenih u 12 odeljenja. Još uvijek imamo prirodno-matematički smer, društveno-jezički smer i opšti smer. Od pre dve godine uveli smo opšti smer gimnazije. Zovem se Ana Ivić i maturant sam prirodno-matematičkog smera gimnazije Sveti Sava u Kladovu. Zovem se Teodora Tea Antić i maturant sam prirodno-matematičkog smera gimnazije Sveti Sava u Kladovu. Moj talenat je prvo primetila moja baka, koja je, još pre nego što sam pošla u školu, zadavala mi je neke logičke zadatke da rešim i to nije bilo ništa teško, to su bili dečiji zadaci, ali nakon što sam krenula u osnovnu školu, ona je bila ta koja me uvek bodrila da se trudim i da nastavljam dalje, tako da mi je ona bila uvek podrška za takmičenje. Moj talenat je prva primetila moja učiteljica, koja je u mnogome zaslužna za prve rezultate iz matematike koje sam ostvarivala, a sigurno i za one koje su se kasnije nizali. Počela sam se takmičim u trećem razredu osnovne škole iz matematike, kada sam osvojila i prvu nagradu na opštinskom takmičenju. U četvrtom razredu takmičila sam se na Arhimedes takmičenju i od petog do osmog osvajala sam školske, opštinske i okružne nagrade iz matematike i fizike. I nosila sam Vukove diplome. U srednjoj školi nastavila sam takmičenja iz matematike i fizike, gde sam takođe imala i razne učešća na seminare iz fizike. Ta nagrada opštinska u trećem razredu iz matematike mi je ujedno i najdraža nagrada, zato što je to bio taj podsticaj, ta motivacija da ja nastavim dalje takmičenja, zato što je veoma lep osjećaj kada ste tako mali, a opet dobijete nagradu. Počela sam da se takmičim još od nižih razreda osnovne škole. Od prvog razreda sam učestvovala na recitatorskim smotrama, a od trećeg razreda sam se susrela sa malo drugačijom vrstom takmičenja. To je upravo bilo matematičko takmičenje Misliša i nekako se kroz čitavo školovanje provlačila ta ljubav i prema pisanoj reči i prema matematici. U višim razredima moju pažnju su privukli biologija, hemija i strani jezici i ti predmeti su, pored matematike, ostali u žiži mog interesovanja i kroz srednju školu. Na moju veliku radost rodila se ljubav prema fizici. Bila sam oduševljena mnogobrojnim naučno-istraživačkim programima, među kojima bih izdvojila
masterclass u Beogradu marta prošle godine, gde sam naučila dosta toga o fizici čestica, meni najzanimljivijoj oblasti iz fizike, i imala priliku da ih identifikujem pomoću programa Minerva. Postizala sam rezultate na opštinskim, školskim i okružnim takmičenjima iz matematike, srpskog i biologije, na opštinskim takmičenjima iz engleskog i francuskog i takođe iz hemije. Moja najdraža nagrada jeste ujedno i moja prva nagrada iz matematike u trećem razredu osnovne škole na takmičenju Misliš. Teja i Ana su izuzetne učenice ove škole, posvećene su prirodnim naukama. Mislim da će da se opredele za fakultete iz ovih oblasti, pošto otprilike već znamo šta će upisati, ali isto tako nadam se da će u skladu sa nekim prethodnim učenicima iz ove škole da nastave i posle fakulteta da se bave naukom u ovim oblastima. Gimnaziju sam upisala zato što prvenstveno tamo se forsiraju prirodne nauke i uvek su me interesovale samo prirodne nauke, tako da su one glavni razlog. Gimnaziju sam upisala iz ljubavi prema matematici i prirodnim naukama. Profesori u gimnaziji su korektni, imaju razumevanja za sve naše potrebe i neki od njih su nam prirasli za srce, a sa nekima se nismo mnogo slagali, ali smo uspešno izlazili na kraj. Profesori u gimnaziji su veoma zahtevni, ali to u principu nama nije problem, zato što samim tim što su zahtevni, oni dosta i rade sa nama. Čast je stvarno imati učenike kao što su Teodora i Ana. Naravno, ima još dobrih učenika u škole, ali njih dve izdvajam pre svega zato što su aktivni učesnici jedno 9 ili 10 projekata iz fizike koje smo imali u zadnjih 2 godine. Eksperiment koji je Ivić Ana radila ove godine u Aleksincu je drugi po redu njen eksperiment. Ti eksperimenti se nalaze u zborniku radova, nastava fizike. Inače, radi se o tome da možete da napravite jednu kutiju u kojoj pokušavate da nađete frekvencije stojećih talasa i gde možete lepo da vidite kako muzika deluje, recimo, na planen u ovom slučaju. Prošle godine je Ivić radila takođe eksperiment u Aleksincu, u kome je predstavila maglenu komoru. Napravili smo maglenu komoru, odneli u Aleksinac i to je sve lepo funkcionisalo. Što se Teodore tiče, Teodora je učestvovala u CERN-ovom master klasu prošle godine, a takođe je bila sa nama i na proputovanju gde smo obišli CERN. Bili smo 2 dana u CERN-u. Sve 4 godine Tea je završila odličnim uspehom, posvećena je prirodnim naukama, tako da se već je opredelila za fakultet koji će upisati, to je farmacija. Ona je vrlo vredna, radna, odgovorna. Sa Anom i Teom idem u 4. godinu srednje škole. Anu znam od mnogo ranije, išli smo od obdaništa zajedno, pa kroz osnovnu školu i sada srednju. Od ranije sam primetio kod nje da ima te afinitete prema prirodnim naukama. Uvek se isticala, počeo od osnovne škole, na takmičenjima, na dodatnim nastavama, rešavala je zadatke koje drugi nisu mogli. I evo sad, stigla je do toga da ostvari svoju želju i upiše fiziku. Sa Teom se poznam još iz osnovne škole, bili smo u istom odeljenju od 5. razreda i zajedno smo išli na takmičenje iz hemije i fizike i već tad sam ja video da je ona dosta dobre rezultate postizala na tim takmičenjima. Dosta je napredovala sad kroz srednju školu i čak će i farmaciju da upiše, taj fakultet planira da upiše. Teja je jedna od mojih najboljih drugarica, znamo se još iz 1. razreda, u osnovnoj školi smo bili zajedno od 1. do 8. Od uvek smo se družili zato što smo imali zajednička interesovanja. Iako u srednjoj školi nismo više zajedno u odeljenju, naše druženje se nastavilo uprkos tome i dan danas se družimo i veoma smo bliski. Anu takođe znam još iz osnovne škole, upoznali smo se negde u 5. i u 6. razredu. Izlazimo zajedno i provodimo vreme zajedno zato što je Kladovo mali grad, izlazimo na ista mesta i takođe ima ista interesovanja kao i ja, često raspravljamo o knjigama i o filmovima. One su divne devojke, dobre drugarice i pre svega imaju neku pozitivnu energiju. Uvek je lepo provoditi vreme sa njima, kvalitetno pre svega.
Takmičenje su za mene uvek predstavljala izazov, ali on je izazov u pozitivnom smislu, gde svi mi možemo da testiramo svoje znanje na nekom višem nivou i gde možemo i da pokažemo koliko smo mi u stvari vredni i koliko radimo na sebi. Mislim da takmičenja pružaju dobar uvid u znanje učenika, ali isto tako mislim da nisu jedini način za iskazivanje sposobnosti učenika. Možda takmičenja nisu pravi pokazatelj znanja, ali ako ste dovoljno sigurni u sebe, onda to znanje može na pravi način da se iskaže. Pripreme za takmičenje teku u zavisnosti od materije iz koje se takmičimo, ali ono što generalno važi za sva takmičenja jeste da je neophodan kontinuiran rad, dobro poznavanje gradiva. Pripreme za takmičenje kod nas u školi sa našim profesorom uvek počinju već nakon septembra, tako da od oktobra nas već priprema za takmičenja, zato što zna da je to dug proces i želi da se što bolje pripremi. Postoji dani kada mogu da provedem po nekoliko sati radeći jedan zadatak, a takođe i oni kada mi nije ni do čega pa ni do izrade zadataka, te ga sklonim na stranu i pustim da prespava, pa se sutradan posvetim zadatku. Kada vežbam za takmičenja ili uopšteno za školske časove, radim zadatke. Ako naiđem na neki problem, mogu da ga radim duže vreme, ali ako vidim da ne ide nigde, nastavljam dalje. Tako da u toku daljeg rada možda se setim kako se radi zadatak, tako da se uvek vratim na taj zadatak koji mi je predstavljao problem i onda ga odradim. Do ideje u izradi zadataka dolazim na osnovu odrađenih prethodnih zadataka. Ideju za zadatak dobijam tako što se prisjećam školskog časa i onoga što je profesor predavao i kako je on radio neke specifične zadatke za tu oblast. Dan pre takmičenja uglavnom poslušam savete starijih, ne učim, nego se odmaram. Praktikujem da dan pre takmičenja provedem tako što neću raditi zadatke, neću se prisjećati ničega, nego ću se posvetiti sebi, odmarati, biti s društvom i uveče se spakovati za sutrašnje takmičenje. Imam tremu na takmičenjima i još uvek nisam uspela da je eliminišem. Trema na takmičenju bila je prisutna kada sam počela da se takmičim, tako da u principu u osnovnoj školi, već u srednjoj školi mislim da je tu bilo dosta iskustva na takmičenjima, tako da je trema nestala. Neki pametni ljudi pred mene su rekli da rad čini 99% uspeha, talenat 1%. Ja bih smanjila taj odnos na 40 u korist talenta, 60 u korist rada. Mislim da je rad bitniji od talenta i da je to presudno da iako smo talentovani, ako ne radimo na sebi konstantno i u kontinuitetu, da talent ne može toliko da nam pomogne. Uspeh i neuspeh doživljavam kao životne lekcije koje dolaze sa razlogom. Uspehu se radujem, a neuspeh je nešto na čemu radim iz dana u dan. Uspehu se uvek radujem i uvek očekujem uspeh, ali sam pripremljena i za neuspeh, tako da kada dođe do neuspeha, razočarana sam poprilično, ali uvek kažem sebi da idemo dalje i da će biti bolje drugi put. Kada postignem uspeh na nekom takmičenju, vreme posvetim sebi, druženju i stvarima koje me zabavljaju. Mislim da sam dosta uporna i veoma tvrdoglava, tako da je to možda i presudno za moje uspehe, upornost i tvrdoglavost, ali opet volim timski rad, tako da i kada imam neki problem sa zadatkom koji baš ne mogu da rešim, tu je uvek moje odeljenje gde ja mogu da se obratim. Smatram da sam samokritična, što ponekad donosi uspeha, a ponekad i ne. U slobodno vreme volim da sviram na svom klaviru, zato što me to opušta, iako nisam upisala dalje srednju muzičku školu, nastavila sam da sviram zbog sebe. Takođe volim da čitam neke istorijske romane, zato što je ne samo
ne zanimaju me samo prirodne nauke, nego tu uvek i društvene nauke kao što je istorija. I volim šetnje pored Dunava sa svojim drugaricama. Druženje mi veoma znači zato što nije samo porodica tu za vas kada uspete u nečemu, nego su tu i prijatelji. I kada treba da vas neko pogura, uvek su prijatelji tu da vam kažu da vi možete to, da treba da idete dalje, a opet i kad vam treba da skrenete misli sa svojih problema, opet su oni tu za neku razonodu. Volim da putujem i omiljeno putovanje mi je bila maturska ekskurzija koja je bila pre mesec dana. Išli smo do Italije i najviše mi se svidio grad Rim, koji je predivan. Grad je jedan veliki muzej, tako da mi je srce verovatno ostalo tamo, ali imali smo malo vremena za obilazak, tako da se nadam da ću se uskoro vratiti da opićem sve. Maturski ples se kod nas svake godine održava na dan mature. Veoma je značajan za naš grad zato što se cijela glavna ulica zatvori kako bi maturanti mogli da odigraju svoj maturski ples. I cijel grad je tu, svi građani gledaju, tako da je to veoma značajno za nas. Svi su tako ponosni. U slobodno vreme volim da ispoštujem sve kulturne manifestacije u gradu, da prisustvujem književnim večerima, predstavama na kojima sam mnogo puta i učestvovala kao član horske i dramske sekcije. Ponekad mi jednostavno više prija da pročitam neku dobru knjigu, novu ili se vratim staroj, odgledam neki dobar film ili odsviram koju kompoziciju na klaviru. Druženje smatram bitnim u razvoju svakog čoveka, jer mislim da uspeh na kraju dana gubi na značaju ukoliko nemamo s kim da ga podelimo. Sa svojim drugarima se viđam uglavnom petkom i subotom, kada završim sa svim svojim obavezama. To budu šetnje po gradu, odlasci u kafiće, na sport. Putovanja predstavljaju najzanimljiviji deo u godini. Volim da putujem i putovanje koje bih izdvojila jeste bio prošlogodišnji obilazak CERN-a u Švajcarskoj, čiji me rad naučnika fascinirao. Smatram da je matematička logika razlog zbog koga učimo matematiku u školi i primenljiva je u svakodnevnom životu i u mnogome utiče na naše zaključivanje i rezonovanje. Oblast matematike koju najviše volim jeste algebra, zato što nikad nisam bila toliko spretna u geometriji, tako da mi je algebra više išla i neki problemski zadaci gde mogu brojevima sve da rešim. Oblast matematike koju najviše volim jeste algebra, iz razloga što volim da baratam brojevima. Predmeti iz škole koji mi još interesuju, to su fizika i hemija. Iz fizike sam imala dosta uspeha, išla na takmičenja i na neke dodatne seminare gde mislim da sam stekla više znanja nego na školskim časovima. Iz fizike trenutno radim online kurs koji je dao institut iz Kanade, tako da i na svoje slobodno vreme takođe se bavim školskim predmetima kao što je fizika i hemija. Pored matematike, jako volim hemiju i fiziku, ali i strane jezike, jer smatram da čovek vredi onoliko koliko jezika zna. Obrazovanje mi veoma znači i zbog toga ću i otići na fakultet, neću se zadržati normalno samo na srednjoj školi. Smatram obrazovanje bitnim, ali ne i najbitnijim ili jedino bitnim kod čoveka. Takođe, bitne su i neke druge vrline koje on poseduje, na primjer moralnost, etika. U školi bih možda dodala više praktičnog rada, da to nije čista teorija, bubanje. Opet i to da se zadrži izuzetno je bitno, ali praktičan rad možda da nam pokaže kako se to radi. Na prirodnom smeru se proučavaju neki društveno-jezički predmeti i više nego što mislim da je potrebno. Ja bih smanjila to i svela na neku granicu opšte informisanosti. Poruku koju bih dala svima jeste da uvek rade na sebi,
da se ne zadovoljavaju malim uspesima, nego da uvek gledaju da idu što više i da nikada nemaju tačno zacrtan cilj, nego da stalno pomeraju granice. Živim sa bakom, dekom, stricem, sestrom i roditeljima. Sestra je bila ta koja je, bila mi je inspiracija da ja uopšte krenem da se takmičim, zato što je ona 2 godine starija, tako da je pre mene krenula sve to i ja sam se uvek divila njenim uspesima, tako da sam želela i ja isto to. Ana uvek zna da može da se osloni na mene i koliko god to čudno zvučalo, ja znam da je ona tu uvek za mene. Razlika od 2 godine nije toliko velika i imamo dosta zajedničkih interesovanja. Ja studiram fiziku u Rumuniji trenutno, na prvoj sam godini i nadam se da će Ana da nastavi da se bavi prirodnim naukama. Pa Ana je od malih nogu pokazivala da je dobar organizator, bila je vredna, nikad nije bilo mnogo problema u školi, nikad nije bila zahtevna, ali je uvek ipak tražila neku podršku u smislu da li je ovo dobro, da li sam na vreme nešto završila. Sve u svemu, nikad nije posustala od nečega. Porodica mi mnogo znači i oni meni predstavljaju podršku i oslonac. Teodora je oduvek bila znatiželjno dete, željno istraživanja, putovanja, novih saznanja i kao takva je uvek volela da širi vidike i da se druži sa knjigama, upoznaje, nadasve je svestrana. Svemu što je radila od malena, ona se potpuno predavala. Primarni cilj mi je da završim gimnaziju sa što boljim uspehom i upišem željeni farmaceutski fakultet. Cilj mi je sada da upišem fakultet, želim da upišem fiziku i nadam se da ću se u daljem životu baviti fizikom i to konkretno možda fizikom čestica. Sebe u budućnosti vidim u nekom naučno-istraživačkom radu kao osobu koja je ostvarila sve ono što je poželjela i sebi dala za cilj i ostvarena kako na profesionalnom, tako i na emotivnom planu. Sebe vidim kako možda su to malo i maštanja, ali želela bih da uradim nešto bitno za ovaj svet, da dam nešto što će promeniti ovaj svet na bolje.